jutro. Slušna kako nekoj zadnji se naviva v stavo ostana samo vase. Mi se pristori kako da je živa i kako da drži žuta svetlka v raka. Da ostane sam. Go nekua. Mama, kje ne se sami, se nasmeja mama. Da nekoj tiško žatropa tak. Pak se slušna kako nekoj tiško žatropa tak.